Luda žena Nataše Panić je zbirka istinitih priča. Panićeva kaže da je zadovoljna prvim reakcijama čitalaca. Želim na neki način da ljudi čitajući o sudbinama drugih shvate da život nije ravna linija i da se uvek treba boriti i nositi sa tim mutnim vodama života, a ova knjiga i te kako ima jednu takvu priču koja je satkana od mnogo priča. Priče su vanvremenske zato što su se dogodile, zato što su neponovljive, jer kažem eto i život je neponovljiv. Po oštrom sečivu vremena naziv je prvog dela zbirke u kome su priče koje svedoče o nekadašnjem životu na Staroj planini. Stara planina je sad bezljudna i tek sada otkrivaju njene lepote, tako da sam htela da upotpunim taj mozaik, znači spojena lepota sa tim životnim pričama je jedna celina, a ja sam nje i tekako doživela i živela. Na stranicama drugog dela knjige priča o životu tokom 90-ih godina. To je bilo vreme u kome smo se snalazili bukvalno pomoću štapa i kanapa, nije bilo ničega, a trebalo je živeti. Život nema reprizu, tako da sam se ja mnogo puta odvažila da uradim nešto što se kosi sa nekim normama, sa nekim običnostima i da na kraju izađem iz te priče kao lični pobednik, jer čovjek je najsretniji kad pobedi sebe, kad pobedi strahove u sebi, kad pobedi nemanja. Knjiga je novo izdanje Narodne biblioteke Pirot. Panićeva ne prestaje da stvara. Trenutno piše roman inspirisan životom ljudi tokom rada u nekadašnjem pirotskom industrijskom gigantu Industriji odeće 1. maj, fabrici u kojoj je i ona radila.